Danas je 28. juni, Vidovdan. Povodom tog dana, tog datuma, podružnica svake godine obeležava taj datum obilazeći spomenik neznanom junaku na Ćeltašu i spomen kosturnicu na mestu zvanom Vrba kod iznad Nišora, gde se odigrala poslednja bitka za oslobođenje Pirota od Turaka. Mi ćemo ove godine to upriličiti u našoj pravoslavnoj crkvi zbog vremena koje je loše, kiše su padale, tako da čak ni kolima nećemo moći stići do spomen kosturnice. Zato veliko hvala što ste došli da zabeležite da je podružnica došla kao svake godine da obeleži ovaj dan i da napravi jednu komemorativnu svečanost u crkvi povodom tog praznika i da samim tim oda počast svim poginulim u ratovima za oslobođenje Srbije.